na smrt pirame čizbe. Elem, dragi Petre Dunjo, isprozivajte nam svoje glumce prema Tefteru, pa razbijte malo redove majstori. Nikola Radinov kač. Tu! A pa vi stojite na spisku kao Piram. Piram? A šta je taj Piram? Ljubavnik ili tiranin? Ljubavnik, koji se zdravo muški ubija sam zbog ljubav. Oh! E tu će Bog me da pršte suze, ako se bude iz istinski izigravalo. Neka se publika pobrine šta će sa očima, ako ja to budem predstavljao. Što će biti kukanja. I stene ću rasplakati ja. Živi Tezej, vojvoda naš slavni. Egeju, ko je dobra? Evo me svega smućenu gospodaru, da tužim rođeno čedočenku Hermiju. Priđi, Demetre, priđi. Ovome čoveku, moj milostivi knježe, ja sam obećao nju za ženu. Priđi, amo, Lisandre. On pak, srce čeda moga, opčinio je pri mesečini. Pa, Hermija, šta vi na to velite? Oh!
Siđ!